Veliki pozdrav i dobrodošli u novi klip. Ovo je predstavljanje, tačnije utisci o KTM-u 1290S posle nekih 1000 km. Generalno, motor je sjajan. Ja ću još jednom ponoviti specifikacije i čućete znači o čemu se radi. Dakle, KTM Super Adventure S 1301 kubik, 160 konja na radilici, 140 konja na zadnjem točku, a Krapović vakum montaje sa punom linijom i slip-onom 8 konjskih snaga. 130 Nm mu je obrtni momenat, a 223 mm je clearance ili ti visina otla. Oko 23-24 litre staje, to ćemo tačno izmeriti. Prosječa potroše 5,7 litara neke normalne vožnje. Prednja guma 120-70-19, zadnja guma 170-60-17. Dakle, ovde postoji nekoliko načina vožnje ovog motora. To je ono jako bitno što niko ne pominje u klipovima, stranim klipovima što se tiče testova. Znači, znamo kakve su specifikacije, znamo da je adventure motor, što znači da je on all-rounder, bukvalno je predviđen za sve staze, za grad, za put, za trek, znači za stazu, isto tako i za neki off-road. Stvar je da je on, da se bukvalno podešava po načinu vožnje. Ja ću da, evo sad vidite, on je trenutno na low suspensionu i ovo je trenutno, znači, verzija, tačnije oblik suspenzije koji podržava sportsku vožnju. Jednostavno, suspenzija se spušta vrlo prosto na dva klika, posle ćemo da prođemo kroz taj meni. I generalno, znači, suspenzija na ovom motoru može da se šteluje. Evo, to sad ovako otprilike izgleda. Znači, vidite koliko je spušten motor u odnosu na onaj standard ili high. Jednostavno, spuštanje suspenzije dobijamo bukvalno nižu tačku balansa, gde se motor prikuje za zemlju, što nam omogućava da pri velikim brzinama od preko 250 km na sat budemo jako stabilni. Naravno, šalim se, motor ima ugrađen limiter na 250 km, ne može više, sem ti limiteri mogu da se probiju, ali to nije ni bitno, sada pričam o tome. Ovo je LC8 motor koji jednostavno i Super Duke ima taj motor i on može da razvije mnogo, mnogo veću brzinu. Međutim, stvar je da postoje ti limiteri, ali šta je bitno kod motora? Bitan je obrtni momenat. Znači, nije bitno taj top speed, koga više briga za top speed pravac, bitan je taj obrtni momenat koji iznosi 130 Nm, što je izuzetno jako. E sad, prvi 1000 km on se vozi do nekih 6500 obrtaja, posle toga na servisu možemo da radimo kako hoćemo, on je full otključan, to je kompletan, znači, tech paket, sve što postoji u njemu otvoreno je, otključano je i ja sam naravno morao da probam da vidim kako to sve funkcioniše. E sad, još što sam hteo da kažem vezano za KTM posle 1000 km, svi tereni su probani. Ulica, magistrala, zavojnice, one krivine, ukosnice takozvane, obaranje. Evo, videli ste da je motor oboren do kraja, do ivica. I moji utisci su da je izuzetno stabilan. Znači, motor je izuzetno stabilan, bukvalno na obaranju on nema šetanja, nema lelujanja, suspenzija se stegne, ima taj sport mod vožnje, da se stegne suspenzija i on se ponaša kao track missile ili ti raketa za stazu. Ali isto tako, ovo je, kažem opet, adventure tip, kad dignemo suspenziju u comfort mod, to možemo komotno da putujemo, jer nam položaj tela to omogućava. E sad, ja ću pokazati. Vi ste verovatno čuli sve u prvom klipu predstavljanje, nema potrebe sad toliko da zalazimo u detalje, kažemo, ovo su utisci. Znači, postoje tri načina vožnje ovog motora koji ću ja sada da objasnim. Dakle, ovako,
prvi način vožnje je klasičan adventure način vožnje, gde bukvalno vozimo kao što gledate recimo policija kako vozi i te neke sada klasične škole vožnje, gde je položaj tela uspravan i praktično vozi se iz laktova. Vi ne pomerate telo, telo vam je uspravno, kičma vam je prava i vi samo iz laktova, znači, upravljate. Moja škola vožnje, ono što sam ja učio je američka škola vožnje, znači, delom Champion School i, naravno, Doug Rumer koji je bio instruktor kod Kita Koda, ono što je mene učio je, i ja i dalje zastupam to viđenje, da do neke određene brzine, naravno, na manjoj brzini mi ovo radimo, na većim krivinama, znači onim bržim krivinama, gde imamo dugu krivinu, položaj tela je kao što vozimo super sport motore, gde mi praktično se obaramo napred. Možemo i ne moramo koleno. Koleno nije toliko bitno. Dakle, govorim o tom nekom načinu vožnje gde pomeramo telo kao unutra i bukvalno, kao što znate na mojim klipovima, glava dole, to su znači brze krivine. Kod slepih krivina, kod sporijih krivina radimo taj stil vožnje. To je takozvani counter lean ili counter balance, gde bukvalno laktovima obaramo motor, može dobro da se obori, ali tu je rizik od pada ako ga previše obrimo, jer nemamo telo naunutra što nam omogućava da nivelišemo ugao nagiba. Znači mi sa tim dodajemo još više nagiba i postoji šansa da se padne. Znači, to je tehnika na manjim brzinama za brze one, da kažem, zavoje krivine gde moramo trenutno da reagujemo. A za krivine koje dugo idu i gde vozimo malo brže, naravno, tu je sportski nivo obaranja. Znači, postoji taj adventure stil vožnje, eventualno supermoto stil vožnje gde obaramo stopalo. Znači, ja još moram, probao sam, ali nisam toliko stručan u tome, morat ću ja to da učim. Nažalost, kod nas ne postoje škole koje uče taj super moto stil vožnje, ali ovaj motor to omogućava. Znači, izbacivanje stopala i ulazak u krivinu. To je drugi način vožnje i znači, to su ta tri načina vožnje. Prvi način je onaj sportski, drugi način je klasičan, znači adventure tip vožnje, gde obaramo bukvalno iz laktova i treći način vožnje je taj super moto i to ovaj motor omogućava. Znači, utisci su jako dobri, sve kako treba, ali naravno uvek postoje neke mane, a ja ću sada kažem koja je mana. Generalno mana uopšte svih motora sa novom Euro homologacijom, Euro 5 je zvuk. Znači, on se uopšte ne čuje. Kažu, zvuk je slab. Nije slab, ne čuje se. Jednostavno, meni se to ne dopada. Naravno, već sam poručio Akrapović, Akrapović mora da stigne. Mora da stigne, kako se zove, prvo slip-on, posle toga će da se radi linija. Stvar je da KTM radi Akrapović mapu, učitava original Akrapović mapu i na valjcima zvanično, znači podatak je 8, dobija se znači 8 konjskih snaga, što ovaj motor ide već na 170 konja, što je poprilično mnogo s obzirom na obrtni moment i kako se on ponaša. Evo sad vidite, ovo je u sportskom modu, tako izgleda spuštenje dosta. I stvarno mora da se kontroliše ta snaga. Znači, rame uz rame, što se tiče konjaže sa multistradom, ali 20 kila je lakši. Isto tako, od XR-a je lakši, zbog dva cilindra. Jer generalno cilindri, što više cilindara, teži je motor. Einschlag mu je dosta velik, znači, u suštini vrlo lako se rade osmice, vrlo lako se rade polukruža na malom krugu. Izuzetno je udoban i upravljiv. Nenormalan obrtni moment ima, isto tako položaj vožnje za offroad je jako dobar. Ako ne znate, znači ovako se penjamo na motor i kad vozimo offroad, znači kolena su nam u stang i bukvalno, znači dupe nema šta da traži na sedištu. Znači jednostavno je izuzetno napravljen jer su fuzasteri isto poprilično tvrdi. Znači, jako prilagodljiv. Ja sam iznenađen koliko je u stvari prilagodljiv. Eto, generalno, za sve terene, to je all-rounder, ima onaj oficijalni klip, što kaže, i za stazu, Dare to Adventure
ready to race, tako da sve u jednom, da je prednji far izuzetan, bukvalno bije kao dan, znači uopšte nema potrebe da se stavljaju recimo dodatni farovi, vizir je dobar, ali čujem vetar, buka je, u suštini trebali bi da nosimo čepove za uši, nije problem zvuk motora, to nikad nije problem, čak i kad je otvoren izduv, to je veći problem za suvozača, već vetar je problem. Znači zvuk vetra dovodi do oštećenja sluha, ne zvuk motora. Potrošnja je izuzetna, do 6 nekih litara kad se vozi do neke određene kilometraže 140-150, to može da ode na 8 ako se ide iznad 220-230, ali to opet kažem, jako retko, 24 litre staje u suštini poprilično. Nekom, da kažem, normalnom vožnjom bez problema može da se pređe 350 do eventualno 400 km sa rezervoarom. Vrlo lako se vozi, lako se obara, nije problem ni za manevrisanje. Znači sve je super, ali kažem ponovo, taj zvuk meni lično se ne dopada. Za sada Mitas gume odlične, stvarno odlične. Ne znam po kiši kako se ponaša, ali ono što sam čuo od vozača koji su vozili po kiši, kažu da je odličan. Ja ne znam, stvarno nisam probao da ga vozim tad, ali generalno to bi bilo to. Eto, to su neki utisci. Sad ćemo da prođemo još jednom kroz meni. Znači, ovdje imamo još jednom, preći ćemo samo meni, brzinski, informacije o motoru. Evo, prosječna potrošnja 6,9, modovi vožnje, da li ABS mod uključen. Uglavnom, kompletna, znači, slika šta sve možemo da radimo. Suspenzija, ovdje možemo da uđemo u ulica, komfort, off-road, ili sami da je podešavamo, može automatska. Street je neka, da kažemo, ono, optimalna varijanta. Sport je baš ono kad je dobar put i on je učvrsti izuzetno. Sad je spušten motor, bukvalno anti-dive je uključen da ne može da propada napred kod kočenja. Cruise control je fantastičan, prati bukvalno automobile, kamione, koga god. Motore ne znam stvarno, ali sam ubrzava, sam smanjuje, održava tu distancu, izuzetna stvar. Grejači ručki i naravno KTM iRide koji izbacuje mapu, ne izgleda kao Google, koristi Here We Go mape, ali je izuzetno dobar jer su offline mape i pokazuje da treba da se skrene. I ovdje možemo naravno još masu dodatnih podešavanja, corner glide, hill control, onaj hill start, što ja uopšte ne koristim. Ja pokazat ću vam, vrlo je prosto da se ovaj krene na uzbrdici i tako. Eto, to bi bilo to što se meni tiče, 1000 raznih podešavanja, ali najbitnija je meni ova suspenzija i odziv na gas. I ako vam se naravno dopada klip, like i subscribe.